Pa Strahinja, on je idejni vođa te cele priče, tako da nazovem. On bukvalno svaki trening, svaku utakmicu, svaku odluku, svaki potez ovog kluba, on diriguje odande. Ja sam tu više onako malo, da kažem, izvršivac. I nazvojica se što se dogovorimo s ovim tu par momaka koji su kao treneri, da kažem, menadžer kluba, tehnički sekretar i tako to, ti svi ljudi u svakom svom delu posla. Ali on je najviše, što kažu, on je 99% najangažovaniji oko kluba, on i dovodi igrače, on bira igrače, on uz trenera normalno. Ova dvojica su tu, što kaže, zainteresovani, odrađuju neki svoj deo, daju podršku ovome najstarijem. Nemanja čak Nikola, eto, pošto je tu, on čak i odlazi na neke treninge, daje svoje neko mišljenje o igračima i tako. Mislim, svako ima neku svoju ulogu u toj celoj priči. Bitno je da klub funkcioniše, to je cilj svima. I da idemo napred. Pošto se i utakmice snimaju, da li se desi da eto i Nikola to pogleda u Americi, da ima nešto i da posavetuje? Pa on je to svaku utakmicu i gleda, kao i svaku trku, pošto, hvala Bogu, ta tehnika danas je napredna preko YouTube kanala, znači imamo direktne prenose i utakmica i kaj rekao sam ti da čak i ima čovjek koji je zadužen snimanje i treninga da bi, eto, Nik Strahinja to video, video se šta se radi, da vidi šta se radi, ko kako šta radi, ko zaslužuje da igra u Jokeru, ko ne zaslužuje i tako dalje. A, kažem, oni te sve utakmice, to se prati, analizira, što kaže, komentariše na ovaj način, ali dobro, to je normalno tako.